Aktivisti Sabora Zavetnici došli su u još jednu od brojnih poseta Južnoj Srpskoj pokrajini u poslednje tri godine. Oni su sa razlogom više vezani za ovaj prostor jer su svoj pokret i osnovali na barikadama na severu Kosova i Metohije, a iz želje da se narod ujedini i tako bude snažniji u borbi za srpsko Kosovo i Metohiju. Ovaj put razlog njihovog dolaska jeste prikupljanje potpisa za listu Patriotski front neophodnim za učešće na parlamentarnim izborima u Srbiji. Sada su prvi put u ovom delu Srbije posle 3. novembra i kampanje za bojkot tadašnjih šiptarskih izbora u kojoj su više nego aktivno učestvovali. 3. novembra smo direktno bili u Kosovskoj Mitrovici i svedočili smo o svim situacijama koje su se zadesile toga dana. Čak smo bili optuženi da smo od strane Aleksandra Vučića i aktualnog režima da smo učestvovali u razbijanju kutija na biračkoj jedinici Sveti Sava u Kosovskoj Mitrovici, što smo kasnije demantovali snimcima koji su izašli gde se tačno videlo gde smo naši aktivisti, tačnije ja, gde sam stajao u tom trenutku kada su ulazili i izlazili ti ljudi koji jesu razbili glasačke kutije. A mogu da kažem slobodno da smo jedina organizacija koja je radila antiizbornu kampanju i na jugu i na severu Kosova. U Gračanici mislim da smo jedini koji uopšte organizacija koja ima odbore dole. Znači, mi smo organizovali dole dva sastanka velika, jedan u Gračanici, jedan u selu Pasjane. Mi smo rođeni u Beogradu, ali eto, ja kažem, to je nekako deo nas i čitava ova borba i mi bez ove borbe ne možemo. I evo, mi smo došli da budimo svesti, da damo nadu našem narodu ovdje. Danas je 21. februar 2014. godine. Mi smo opet došli u Kosovsku Mitrovicu da prenesemo građanima Severnog Kosova, tačnije Severne Mitrovice, da ne izlaze na šiptarske izbore, jer samim tim će dati legitimitet nezavisnoj državi Kosovo. Svedoci smo situacije da niti šiptarska takozvana država, niti međunarodna zajednica i EULEX ne poštuju niti Srbe, niti njihova prava, kao što nisu poštovali rezoluciju 1244, oni tako neće ni poštovati Briselski sporazum, koji onako Srbima ne ide u prilog. Ukoliko Srbi prihvate šiptarske institucije, a samim tim što znači izlazak na šiptarske izbore, imat ćemo situaciju da mnoge države koje nisu priznale Kosovo, a to već sada imamo, da mnoge države koje nisu priznale Kosovo promene mišljenje i stav o tome. Svoj pokret zasnivaju na entuzijazmu, ali ono što ih pokreće jeste visoko razvijena svest o svojoj nacionalnoj pripadnosti i značaj koji pridaju onim uzvišenim vrednostima koje su održavale Srbiju i srpski narod pod teretom koji smo vekovima morali da trpimo. A koliko se zaista može postići samo iz takvih pobuda? I možemo onako sa ponosom da kažemo da smo mi za ove dve godine bez dinara u džepu i sa vrlo malo mogućnosti uradili mnogo. Upravo ovde na Kosovu i Metohiji i gore u Beogradu gde nam je i centrala. Radili smo, uglavnom smo se bazirali na humanitaran rad i rešavanje nekih konkretnih problema ljudi sa kojima radimo. Naprimjer, gore smo imali dve veoma uspešne akcije davanja krvi gore na Voždovcu kod nas. Cilj nam je uopšte da malo osvestimo i podignemo tu nacionalnu svest kod mladih ljudi, jer je to najveći problem danas. Dakle, mi gledamo da sklonimo mlade ljude sa ulica, da imali smo niz edukativnih tribina, svečanih akademija, promocija knjiga, sada smo imali jednu godišnju skupštinu u Ruskom domu gde je 600 ljudi došlo, a mi smo se stvarno minimalno angažovali, iako smo recimo na samom početku imali onako poteškoće, gledali smo da što više ljudi zainteresujemo. Sada je definitivno činjenica da su ljudi čuli za nas, a verovali ili ne, to je uz pomoć uspešne internet kampanje. Jer nama su mediji apsolutno zatvoreni, nemamo nikakav medijski prostor, sve te akcije humanitarnog tipa što smo radili, dakle niko to nije propratio, iako smo mi te sve medije zvali. 90. godina, kada pričaju da je Slobodan Milošević imao režim, to ništa nije sporno, ali opozicija je imala nekoliko medija i televizija, novina, da ne kažem i radio stanica, dok su demokrate vladale, bilo je nekoliko časopisa i novinskih agencija koje su bile suprostavljene njima. Danas imamo situaciju da ne postoji ni jedan opozicioni medij u Srbiji, sem interneta. Čak se trude da što više se više i cenzurišu internet.
Tako da nam prestoji teška borba. Morat ćemo svakog građanina Srbije, gde god ga sretamo, da ga vučemo za rukav, da mu prenesemo, da nam prenesemo naše mišljenje, pa do sada smo imali jako dobar procenat uspešnosti u ubeđivanju ljudi, jer svi ljudi osjećaju ovo što mi radimo. Naravno, organizovali smo i humanitarne akcije, pomagali smo u Inđiji jednoj devojci, zatim recimo sad smo opremili jednu biblioteku u jednom selu Divoš. Tako da gledamo da radimo sve što je u našoj moći i najviše se baziramo ovde na Kosovo i Metohiju. I pravi je paradoks to što svakodnevno u dnevniku možemo da čujemo i sve političare kako se bave Kosovo i Metohijom, a zapravo ovde ih nema. Evo, idite južno od Ibra, idite u Pasjane, idite u Goraždevac, idite u Gojbulju, u sva ta seoca i enklave, vi nećete videti nikoga da dole, posebno sad i kada je kampanja u toku, niko dole ne sme da radi, ne sme od sramote da ode, jer znaju da ih narod maltene dole ne može da ih smisli zbog svega što su radili, jer je narod upravo toga svestan, uprkos tome što je ogromna mašinerija i naprednjaka i ostalih, i prosto oni u Beogradu, to se sve čini malo drugačije. Kada se gleda na medijima, ovde je situacija sasvim drugačija, čak ni ovde u Kosovskoj Mitrovici, za koju možemo da kažemo da je dosta situacija drugačija nego južno od Ibra, ne možemo da vidimo ni naprednjake da drže miting, niti bilo koje druge političke strukture, upravo zato što znaju da će ih narod bojkotovati. U želji da što više učine za srpski narod, a kako su pokazali ponajviše za Srbe na Kosovu i Metohiji, usled nemilosrdne institucionalne i medijske blokade, a protivno i svojoj volji, odlučuju da se uključe u borbu angažovanjem u politici i tako probaju da još više pomognu. Na samom početku odlučili su da uđu u savez sa Saborom Srpskog jedinstva. Kao što znate, formirali smo ovaj Patriotski front, čiji će nosilac liste biti gospodin dr. Borislav Pelević. Pre svega znate kakva diktatura vlada i kolike su pretnje i ucene. Mislim da mi ništa konkretno nećemo ni smeti da radimo južno od Ibra. S obzirom da smo došli pre dva dana u Kosovsku Mitrovicu i da je lista Patriotski front skupila preko 250 potpisa u Kosovskoj Mitrovici, možemo reći da jesmo zadovoljni. Ne mogu reći da smo očekivali niti manje, niti veći odziv naroda. Sigurno ćemo očekivati više glasova. Samo je situacije, zato što mnogi građani su im u strahu i nisu hteli da daju dokumente i preti im se. Neki ljudi nisu, sa kojima smo im bili u jako dobre saradnje do sada, s kojima smo se isto videli u ovom periodu, nisu smeli javno da se pojavljaju sa nama. Neverovatni su pritisci, svi smo svedoci da su ljudi u strahu od hapšenja, da su čuvari mosta koji su branili severni deo Kosovske Mitrovice decenijama, u strahu od privođenja, kao što imamo situaciju da je Oliver Ivanović priveden, koji je izašao i podržavao te šiptarske izbore i čak je bio kandidat na listi i bio jedan od favorita. Tako da je to još jedan od dokaza Srbima da se opamete i da ne izlaze na šiptarske izbore. Kao student DIF-a na Prištinskom univerzitetu, Damjan je imao prilike da se veoma dobro i neposredno upozna sa situacijom na terenu. Jednim od najlošijih poteza srpske diplomatije smatra to što je od statusa Kosova i Metohije napravljeno političko pitanje, a to... Nikako nije smelo da se dozvoli. Mi smo u Beogradu organizovali preko desetine skupova podrške srpskom narodu, niz humanitarnih akcija, uvek smo bili ovde sa narodom. I imali smo situaciju da sve odluke koje su bile u protivnom, tačnije poput Briselskog sporazuma, protiv interesa Srbije, su političke odluke. Nažalost, mi smo morali da dođemo na njihov teren i da uđemo u tu političku borbu, tačnije tek ćemo ulaziti u tu političku borbu, da pokušamo da kažem sasvim slobodno, da spasimo što se spasiti može. Jel? Protest za Kosovo i Metohiju protiv izdaje i protiv briselskih sporazuma traje već 26 sati. Narod se okuplja u kontinuitetu, pod vedrim nebom sačekali smo i zoru. Naša poruka je jasna, nikada se nećemo pomiriti sa izdajom i nikada se nećemo pomiriti sa predajom svete zemlje Kosovo i Metohije. Završio bi tim da ćemo mi dalje, pogotovo u ovoj izbornoj kampanji, posebnu pažnju obratiti na Kosovo i Metohiju, da ćemo obići sve enklave na jugu Kosova, da ćemo aktivno raditi izbornu kampanju
parlamentarnih izbora Republike Srbije i na severu i na jugu Kosova i nadam se velikoj podršci naroda koji je ostao da živi na Kosovo i Metohiji. Odradit ćemo niz konkretnih akcija. Mi ćemo gledati da obiđemo naš narod, da odnesemo neku humanitarnu pomoć koliko je to moći. Gledat ćemo da možda realizujemo recimo neke predstavice, nešto, jer smatram da najviše ono što našem narodu dole treba jeste da ih neko vidi i da ih neko obiđe. Zato što, eto, čuli ste recimo u selu Pasine 2006. godine im je Dinkić došao poslednji put i to u okviru jedne kampanje. A mi smo, mislim, mi gledamo stvarno da ih obilazimo svaki put kad god nađemo neki dinar, odvojimo sa strane i dođemo ovde da ih vidimo. Ono što žele kroz svoje aktivnosti da pokažu Srbima sa Kosova i Metohije jeste da nikada neće biti sami, jer čak i u tom Beogradu za koji danas, eto, uglavnom nešto negativno ih veže, posebno ovde kad se pomene Beograd, eto, da znaju da je Beograd uz njih, mi koji smo pravi Beograđani i uopšte svi mi, Srpski sabor zavetnici koji potičemo iz ostalih delova Srbije, tu smo uz naš narod na Kosovu i Metohiji i uvek ćemo biti sad još više definitivno. Zavetnici su osnovali svoje odbore u gotovo svim gradovima Srbije, ali su odlučni da najveći deo pažnje i svojih aktivnosti, kao i do sada, posvete Kosovu i Metohiji i srpskom narodu koji tu živi. Tokom poslednjih nekoliko dana boravka u Kosovskoj Mitrovici, shvatili su da su mladi oni koji su dugo zapostavljani, što pravdanjem neizvesnosti u kojoj se živi i što postavljanjem drugih interesa za prioritete. Najviše ćemo se bazirati, dakle, na Kosovo i Metohiju, doći ćemo ovde da budemo uz naš narod, posebno uz omladinu, imamo puno prijatelja ovde, puno naših saboraca, dragih, imamo i odbore južno od Ibra, gledat ćemo da se solidarišemo, eto, da podelimo njihovu patnju dole i ovde, naravno, sve njihove probleme, da probamo te probleme, koliko je tu u našoj moći zajedno da rešimo sa njima, da malo podignemo nacionalni duh i osvestimo i ovu omladinu i ovaj narod, da im damo veru, da im vratimo veru i nadu, zato što je upravo to što ono može da održi naš narod. I kad kažu da je ovo sveta srpska zemlja, to nije fraza, zato što svi mi kojima su istina i pravda na prvom mestu, upravo ovde se osjećamo kao na svome. I eto, zato smo mi danas ovde i uvek ćemo da budemo ovde, zato što je ovo deo nas i mi ne možemo da odustanemo od te borbe nikada. Mi više u toj njihovoj državi nećemo moći da stavimo ovo na glavu. Borba Srba danas za Srbe i srpstvo u Srbiji jeste jedna od najtežih koje se vode i koja traži velike žrtve da bi se samo učestvovalo u njoj. Ostaje da vidimo šta sve i koliko snaga ovih mladih ljudi može u takvom svetu, ali i koliko je narod u stanju da se odupre medijima i prepozna šta je za njega zaista najbolje. Srbija je večna dok su joj deca verna. Kako radili, tako nam Bog pomogao. Živela Srbija! Živela!